na prvo mesto. A posle... Će prije, će potražiti. Ali da se dođeš u lepo. Kompresna ropa, najbolje. Zvištavanje životne sredine. Vodi vas za jedno dvije. Što se on može rešiti, kad hoće da se reši. Gospodine Stanković, pre neki dan jedna grupa vaših ljudi bila kod nas u redakciji i jednostavno su rekli da više ne mogu da izdrže, da je put ugrožen, da su životi ljudi ovde ugroženi i da traže da se problem rešava. Problem je veliki, kao što se vidi ovde i put i ostalo. Prašina je na sve strane, ljudi ne mogu da otvore prozor, ne smeju da puste decu na ulicu, kamione idu i po trotoarima, sve to uništeno. Put je u vrlo lošem stanju, mada znamo da će put da se sredi kasnije, nadamo se da će tako biti, ali ostalo što se dešava, znači ona prašina i to što se dešava, ljudi ne mogu da otvore prozor. Ne znam, dobro, ne znam šta da kažem. Dobro, koridor će biti gotov, ne znam kada, a do tada? Do tada ne znam kako ćemo. Ja, znači, svaki dan po 5-6 puta najmanje siđem ovamo putem. Znači, to je... Polomili smo i kola i točkove i sve i, znači, i ne smemo ni decu, što kaže Slobi, da pustimo. Ne znamo šta ćemo. Znači, mora da se nekako reši. Oni jure ovim putem, pogotovo ovom nizbrdicom. Znači, ja sam pre neki dan morao sam da pomerim auto. On je tako sjurio da iza njega je samo bila prašina, ništa se ne vidi. Ja se pitam da li to naš predsednik, gradonačelnik vidi ili žmuri. Mi, onomad je bilo saobraćajka, niko ne zaustavlja kamioni njihovi. Od 12 točaka, samo jedan jedini točak je kočio. To je teo na mesto čoveka da ubije, da se ne pomeri. Drugo, mi ne možemo decu da pustimo u školu da ide. Pa to je kamion za kamion. Nemam ja ništa protiv toga, nego mi, kućećani padnu, sve su ispucali. Ne, ali ti ljudi što voze, prevoze... Nisu krivi ljudi nisu to. Krivi, ne, ne, ja, niko meni... Drugo, zašto se rade kad svako kamion ima se rade? Zašto se rade? Ono mad je pao ispred avlije dete da mi ubije. Zašto te se rade se ne postavljaju? Ako već su postavljeni, ima propis. Evo da čujem vas. Najbitnija stavka u svemu tomu da stavljaju se rade i da prolazi cisterna svakog dana. Zbog prašine. Svakog dana. Put kao put, to je regionalni put, prevoziti za kutev Niš drži. Prevoziti za kutev Niš to drži i ti to opština, vjerojatno, nema ništa veće sa tim. Ali bitne su cerade. Da li prolaze cisternama da postupi? I cisterna jednom, dva put nema da prođe da se ta prašina satura. Ne prolazi cisterna? Ne prolazi nikako. A za gorivo prolazi, a za vodu nikad ne prolazi. Isključivo kad bude neka manifestacija, ili tako, po naredbi izađu i to je to. Znači, zatrovana su deca, ništa se kuće, ništa ne sve. Evo, vi ste htjeli nešto. Evo, ako imate vremena, evo, prva stvar, pogledajte, evo ovde, a... iza onu prodavnicu sa leve strane, da vidite šta je znači krater sve znači evo da čujem, vi ste malo prepomenuli nešto veoma ozbiljno. Ja se ne vezujem, put je put, put se sređuje, sve se može srediti, ekologija je u pitanju, ekološka katastrofa, u pitanju su životi, jer posle 57 godine mene, a posle deca od 7 godine u školu kad pođu, znači uništavanje da ne pričam pluća, zdravlje, ekološka katastrofa, metalna prašina se pere, a kamena prašina se lepi i to ostaje doživotno, to možda pričaš ko šta hoće. Znači nama je ekološki život uništen vezano za ekologiju. Put možda pravimo kada hoćemo i on možda pravi kada hoće, to je njegovo, može da vozi, ali samo da se vidi šta će. Znači, ovo dugo traje, šta vi konkretno tražite i kakve ćete mere preduzeti? Trenutno ništa, mora se dogovorimo da vidimo šta, to smo spontano sad, ali sveći. Idemo na savjet mesne zajednice, u savjetu mesne zajednice bit će 90% peticija, u celom naselju blokada puta, ostalo neke razmišlja opština i republika. Moramo, nemo više ovo, nemo se živi čovjek. Izvini, između ostalog sam ovamo, evo, ajde, između ostalog sam tu. Pereš, ostavljaš, unosiš prašinu. Peškiri počine, ne znam da li je to alergija, ne znam sad, do sad me nikad u životu ne izbilo. Alergije, čoveče će početi. A ovde stanujete? Da, recimo ga, eto, ajde. Kuće su već rastrešene, popucaše, ali ajde. Ekološka katastrofa u pitanju je uništavanje životne sredine i, znači, nas kao narod. A ako smo narod uopšte, ovamo, ali...
to niko ne ceni. Niko ne ceni, ne znam. To je predsednik to. Je tu, kad planirate da, pa, da se organizujete? Što hitnije? Što hitnije, znači dan dva najviše. Znači od danas dva, pa dan dva i dan kreći dva, se petici sa peticom. Znači već raz da sutra imamo 7 meseci. Snimi ga. Evo, se radu nema. Nikad se rada se nema. Niti per ulice. Niti per ulice. I šta, šta ćete predložiti na mesnoj zajednici? Predložit ćemo, znači, prvo njemu kao poslodavcu da stavljaju se radi da peru put svaki dan. Ako to ne prihvati, ide blokada puta. I naravno udarne rupe mora da se sredi. I da se sredi ovaj put. I ako čekamo još 3 godine da se put sredi, mi ne možemo da vozimo više, ne možemo da živimo. Znači, to što je ruinirano, što može se popravi, neka se popravi. Kad se završi autoput, Bože zdravlje, nadamo se da će da ga kompletno renoviraju. Ali vi ste sami videli gore iznad 2. kilometra na gore kakav je put. Znači, odmah iznad naselja, a u naselju... Evo ti prva jedna udarna rupa, pa imaš drugu, a iznad, evo gde je ona prodavnica. Ako ih brojimo, ima ih hiljade. Da ih ne brojimo. Evo ovde logika, ovde, baš na ovom mestu. Tu je na sredini udarna rupa, svi se kače trotoarima, a deca idu u školu. A svi se na trotoari kače. Znači, neko će, dok ne pogine, neko nema se to reši. A neko će da pogine, to sigurno, jer je već bilo problema. Ne daj Bože. Za malo je, znači, ne, za malo je bilo teo da bude. Tražite prijem i kod gradonačelnika? Uvek tražimo prijem. Evo, tu je predsednik, predsednik mesne zajednice, tu sam ja i saveta mesne zajednice, tražimo prijem kod gradonačelnika da se dogovorimo šta ćemo i kako ćemo. Grad je pisao nekoliko pisama, ali nema odgovora. Nema odgovora. To su mi rekli. Nema vlast. Mi ćemo dole da čujemo od njega lično šta je problem. Jednostavno ne poštaju narod uopšte. Tako da znam.